Postoji jedan čova pesničkog kola s kojim imam običaj da počinjem i završavam svaki zakon akcije i reakcije. Evo ga puta, ima da ga upoznate i lično. To je Dejan Dimitrijević, zvani NJVV Mita. I sad, ako vas ko pita da li sa sobom kao pesnik ima i neku knjigu, mogu vam da kažem ima dve. A druga, koja se zove Papir trpi sve, imala i promociju nedavno. E pa nakon promocije, evo mene i NJVV pesnika Mite pred istim mikrofonom, da ne kažem diktafonom. Dejan Dimitrijević Mita, mislim, to je čovjek koji predstavlja pravi pogodak za 2012. godinu, iako već 3,5 godine piše pesme. Za ove 3,5 godine vi ste u zakonu akcije i reakcije čuli 3,5 njegove pesme. Ti si počeo da pišeš vrlo rano, još pre... Da, pre 3,5 godine. Bio sam član literarne sekcije, to je 5. razred osnovne škole i imao sam neke zapažene rezultate, ali pošto sam više bio sklon koleginicama iz sekcije, odnosno drugaricama, onda su me vrlo brzo odstranili odatle. Izvinite, ali tako je bilo. Imao si samo 32 godine, što je baš onako za jednu vunderkinda jako dobro. Šta si čekao do tada? Pa čekao sam pravu žensku osobu da uđe u moj život i da me otvori, da se tako kaže, da me pokrene. Kada smo se udvarali jedno drugom, onda je ona, predstavljajući sebe, rekla: eto, ja između ostalog komponujem, sviram, pišem pesme. Opa, rekao, pa ja sam pisao kao klinac, daj da vidim. I ona sad to meni pokaže. Ja čitam i stvarno, rekao, mala svaka čast. I kada smo se rastali, ja sad normalno pod utiskom idem kući, razmišljam i kažem, pa ja sam nekada pisao da pokušam da napišem nešto, ne bi li bar malo parirao, da ne ispadem sad, vidi, ovaj ne zna ništa. I dođem kući i napišem jednu, drugu, treću. Naravno, nije to ni umetnički dobro, ni po tim nekim pravilima, ali... Da li si siguran da je tako? Tad sam bio siguran, ipak sam ja stari pesnik. Uglavnom, njoj se to dopalo, uopšte kao sama ideja da ja sad nju malo tu opčinim pisanijem. I jedna, druga, treća, 15, 20 i onda sam presušio što se nje tiče. I ona je rekla, samo ti to skupljaj, možda može to i da se objavi. I ja, naravno, ne budem lenj, sve to odlažem na stranu i ona je vršila odabir, davala neke savete i tako dalje i ona je bila prvi taj kritičar i prvi čitalac i ona je rekla, ovo može, ovo ostavi za neki drugi put i naravno srpski jezik takođe poznaje bolje od mene i što se tiče lektorata, ako se tako kaže, i tu je dala svoj doprinos i eto, malo smo se ljubili umeđu vremenu i tako. I za tebe su sada dve knjige, jedna se zove Dobra knjiga, a druga se zove Papir trpi sve. To su knjige, prepostavljam, izdate na mišiće i za njih ne stoje veliki izdavači, nego tvoj plitak džep. Samo plitak džep i veliki Mita, to jest ja. I veliki Mita, da. Ali eto, uspeo sam, jer uskratio sam sebi razne neke druge stvari i nije mi žao. Pokušao sam da izguram to, da vidim kako će ići. Na sasvim dobar odziv čitalaca, odnosno mojih slušalaca, pošto sam ja nekada bio radijski voditelj, i oni su to razgrabili i prepričavaju i recituju jedni drugima i daju dalje, tako da od nekih 300 komada koliko je prodato, pouzdano znam da najmanje 2.500 ljudi je to pročitalo. Što je sasvim lepo, za početak fantastično. Kao nepoznatog čovjeka uopšte, a kamoli pesnika, to veliki uspeh, jer kad neko dođe kod nekog, kaže, evo ti ovo pročitaj, a kratke su pesme, šaljive i lake za čitanje, lako se sve razume, tako da ljudima ne treba mnogo vremena da se to pročita i svi odgovore osmehom. A primit ćete i vi sa osmehom sljedeću informaciju. Ovo nije posljednji susret sa Mitom i u narednim Zairima slede vam po jedna porcija priče sa Mitom. Ovo je bila prva. Takva su naša. A kakva su srpska posla? Ne prati se šta je novo, već naravno šta je trend, a prijatelj promenio slovo, pa eto sada friend. Kupovina nije kupovina, nego voljeni shopping, ono što se maže nije namaz, nego narodski topping. Niko neće učešće u događaju, već svako hrli ka eventu, jedni drugima više ne iznajmljuju, nego rado daju pod rentu. Popust je smisao izgubio, jer nastupila je akcija, a nije se on zaljubio, nego ga strefila hemijska reakcija. Nezanimljive postaše banje, ali je zato spa na vrhuncu. Ležanje na plaži je glupo stanje, pa svi jure ka solarijumskom suncu. NJVV Mita, alias Dejan Dimitrijević. Čekajte ga i u sljedećem Zairu. Music.
tuce najlepših pesama iz isto toliko Zajrovih godina. Godina 2006.